Katharine Hepburn. Ako poštuješ sva pravila, propustit ćeš svu zabavu. Političari ostaju profesionalci, jer glasači ostaju amateri. Nikad se ne žali. Nikad ne objašnjavaj. Ne možeš promeniti muziku svoje duše. Šta bismo radili bez biblioteka? Ne postoje priznanje u životu, samo novi izazovi. Život postaje teži što si pametniji, što više znaš. Ne računa se ono što započneš u životu, već ono što završiš. Nikad iz vida ne gubi činjenicu da je postojanje zabavno. Ne marim šta govore o meni sve dok nije istina. Ako uvek radiš ono što te zanima, bar jedna osoba je zadovoljna. Ako želiš da promeniš stav, počni od promene ponašanja. Naučiš da u životu možeš ispraviti i promeniti jedino sebe. Verujem da će moje ponašanje danas odrediti kakva će osoba biti sutra. Ako ti treba ruka spasa, naći ćeš je kod sebe. Ne plašim se smrti. Ona verovatno podsjeća na veoma dug san. Nisu svi srećni da razumeju koliko je patnja slatka. Život je težak. Na kraju krajeva on će te ubiti. Oštar nož najbrže seče i najmanje boli. Neprijatelji motivišu. Ne kajem se zbog svojih postupaka, ukoliko sam uživala dok sam to radila. Bez discipline ne postoji ni život. Jedino se računa kako živiš. Manjak posla uništava ljude. Voljeni ljudi su oni koji su puni ljubavi. Vreme je stvar od koje je sačinjen život.